Ne znaš šta ga je snašlo. Suzana Perović Blondi, majka Sava Perovića, koja je zajedno sa sinom učestvovala u realitiju Zadruga, rešila da se oproba u nešto drugačijem TV formatu. Ona je učestvovala u projektu Brak na neviđeno, gde je trebalo da upozna svoju srodnu dušu. Ova epizoda će se emitovati večeras, a njen sin Savo je rešio da se nakon puštanja povuče iz javnosti da se odrekne majke. Da li mu je neprijatno zbog svega ovoga ili sa druge strane smatra da će tek sad njegova majka imati mnogo udvarača, pa želi da se isključi iz te priče u svakom slučaju, Savo je na njeno učešće ovako odreagovao. Od četvrtka Savo Perović je van dometa ili isključio telefon, molimo pokušati za par meseci, napisao je na svom Instagramu.